mi smo, da se ne ponavljamo, u jakom ritmu, opet smo imali neki kadrovski problema, cela desna strana, Mića Vukadinović mu je prva utakmica ko starter od povrede, Kovačić je dobio injekciju, izdržao je 45 minuta, Bjeković koliko imao snage, od Zvezde nije igrao, imali smo stvarno ozbiljnih problema, ali ono što me raduje, momci, bez obzira na ovo toplo vreme, pokazali ozbiljan karakter, mislim da smo zasluženo pobedili, da smo imali, što kaže kolega, imali smo mali pad u igri, posle jedne pauze kad smo pili vodu, neki 15-20 minuta, primili smo go, momci su se digli, dali go, zasluženo i ja im, nama je utakmica ova jako bitna i ja im zbog ove pobede od srca čestitam. Prvi 20 minuta stvarno loše nekako izgubljeno, međutim sredili smo se, posle počeli smo da igramo recimo taj drugi deo prvog poluvremena i prvi deo drugog poluvremena, to je bilo vrlo dobro i korektno i dali smo go i imali smo tada dva, tri dobra momenta onako ispred protivničkog gola, ali nismo bili dovoljno opasni i konkretni. Posle toga u jednom periodu sami od sebe se povlačimo, ja ne razumem, posebno kad smo izvršili izmene, mesto da uđu mlađi, svežiji igrači, da još više istrče to i bolje i budu agresivniji, mi smo samo stali i nekako smo mlako odigrali do kraja, primili smo go, samo se čekalo kada ćemo da primimo go.